Ma Muslim je zabilježio u svome sahihu od Rafi ibn Hadidža, kaže, rekao je jedan od mojih amidža, kaže, zabranio nam je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nešto što nam je bilo korisno. Nehana Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, anemrin kane lana nafjan, od tawa'ijetu Allahi wa rasulihi anfa'u lana. Kaže, ali kaže da se pokorimo Allahu i poslaniku, kaže, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, to nam je preče i kaže, to nam je korisnije. Jeste, on je nam je zabranio nešto što je korisno. Ali u osnovi to ne može biti, tu mora biti nekakav, mora biti razlog. Ne može šerijat nešto zabraniti što je korisno ljudima i što je čista korist u čemu nema štete. To je nemoguće. To šerijat ne može zabraniti. Niti brani to uzvišeni Allah. Nego brani nešto, iako je u spoljašnosti korist, i u spoljašnosti i u alkoholu i u kocki korist, ali tako? Ne vjerujete, pa vidite ovi što drže birtije i kockarnice i pogledajte u njihove kuće, u njihove vile i ovaj, kako se obogatili. Ima koristi, ali je šteta veća. Pokornost, kaže Allahu i poslaniku, kaže to je nama korisnije.